jazz u fazonu les. Tako je dobra, mora da napišem vers. Mala je vrag, na dudama donela šlag. Hoće još nemam kad, gubi mi se svaki trag. Čim polupam to, ne bi mi verovo. Ustanem iz kreveta i ne znam gde sam krenuo. Stvarno je neodoljiva kad spusti se na kolena. Kavali kuja, ne može biti voljena. Bila je dobra posle 4 sata šanka. Bio sam dobar, keširala me banka. Deo tvog zadatka, troši bez ostatka. Tako polu na galici mi polu draga, uradi se. Dok slotam skanka, dobro znaš da nije kasno. Noć je mlada, dočitaj smo. Čini mi se a priori stvari izniče kontroli. Na poslu prioni, čemu svi ti silikoni Santorini, Fidži Bioni. Sve po volji tvoje drugarice, kavali moroni. Kawasaki, tati nema ze plati. Deca hirurgije i ropnih marki. Teško mi da shvatim da je to Nike. Što ću se najebati, vaših ili majki. Slušaj, dobro znam koliko je sati. Šuteš kuru, kurvi nije kupo da se vrati. Drži se, ne daj maču ko jebeni džedaj. Kujo dođi vamo, a ti sebi tamo gledaj. BMK mi drži tako da roni kada lupite